Veliki i srdečan pozdrav, moje ime Sanja Ćirković i po samom nazivu videa već znate o čemu će biti reči. Danas nimalo nemam vremena za ovo, to jest nije bilo planirano vreme za ovo. Danas je 31. januar 2020. godine, 11.55 je. O, 5 do 12. I poslednji dan januara. Eto simbolike i u svemu tome. 5 do 12 je da nešto promenimo, da se nešto uradi. Iako nisam planirala, ni najmanje nije bilo planirano, pogotovo ne za danas, jednostavno sam morala i ovo će zaista biti što je kraće mogući video, iako mi je Metatron, kada sam rekla, dobro, ajde snimit ću video, rekao, više brinješ o tome koliko će trajati video, da ne bude predug ili da ti stigneš da uradiš sve, nego o koronavirusu, što mi je bilo krajnje neprijatno. Tako da neću toliko brinuti i razmišljati o dužini, jer imam samo naznake onog što trebam da prenesem, ali pošto sam se opredelila i pomirila sa tim delom poziva koji mi je poslala duša da budem u službi glasnika, evo me. I pojavljam se veoma rado i veoma posvećeno onome što na neki način želi da se kroz mene proširi kao informacija koja će uneti u ljude neki drugačiji način posmatranja na sve ovo. Naime, jutros me srela vest. Ja tako kad sedem u auto rano ujutru, uključim radio i onda čujem tako te neke vesti koje me uglavnom u poslednje vreme izmeste onako. Šta se dešava? Tako je bilo sa informacijom koja me obavestila o smrti Kobe Bryanta i to je taj neki poslednji trenutak kada se desilo tako nešto, iako koronavirus negde poslednje, čini mi se, dve nedelje već je nešto što zauzima značajno mesto u vestima i izgleda da dobija jednu drugačiju tačku, da eskalira. I jutrošnja vest koju sam čula jeste da, čini mi se da je cifra 170 poginulih, i da je Svetska zdravstvena organizacija proglasila opštu opasnost ili opreznost, zaista ne znam terminologiju koja je pomenuta, da je potvrđeno 98 slučajeva obolelih od koronavirusa u čak 18 zemalja. Znači, to je daleko prevazišlo granice Kine. I negde ono 5 do 12 je možda i u tom pogledu, da je 5 do 12 da se pogleda to negde van granica nečega gde se misli da je samo tu izvor ili začetak. A pošto je 31. januar, završetak meseca, da bismo već jednom raskrstili sa tim nekim početnim koracima, januar je prvi mesec, da završimo sa tim nekim prvim koracima i naučimo da hodamo ovim životom. To je meni, evo, to je sad izašla simbolika, ja o tome uopšte nisam razmišljala. I to su to neki trenuci gde ja ne mogu da znam koliko će trajati video, jer ja imam nešto što su informacije koje su dolazile, to je jedna konkretna informacija koja je došla pre dva dana, i nešto što apsolutno sam stavila po strani, jer nisam znala odakle da počnem da tumačim i nisam ni bila ni u stanju i bilo je sadržaj u mom životu koji su bili negde, nešto su tražili od mene drugačije angažovanje i nisam mogla se posvetiti. Međutim, jutrošnja ova vest je nešto što me je vratilo da pogledam, da otvorim slike. Naime, prekjuče, predveče, ne znam više koje doba dana bilo, sam se osjećala jako umorno i legla sam na jedno 15 minuta. Čak što sam i navila alarm da mi na telefonu zvoni za 20 minuta.
Čini mi se da koliko sam legla, ja sam odmah zaspala. Odnosno, ja sam počela već da dobijam ono stanje duboke opuštenosti. Potpuno sam se opustila i to je onaj trenutak kad znate da tonete u san. Ja sam registrovala da tonem u san, ali još nisam utonula u san. I sama sam sebi u tom nekom stanju rekla, ali je ovo zanimljivo. I naravno krenuo je san. Jako kratko, u par nekih sekvenci sam videla veliki trg, mračno je, veliki pločnik, veoma grandiozan trg sa građevinama okolo koje su stara, arhitektura je veoma bogata, sa ornamentima, jako, jako lepe zgrade. I taj sav trg je bio ogroman, širok prostranstvo, baš veliko prostranstvo, međutim, što mi je bilo čudno u tom trenutku, na trgu je bilo ljudi, ali ne ono klasično, ljudi koji tu tek prolaze, ili oni koji šetaju, koji su došli da posmatraju na sredine, jedan veliki, ogroman stup sa statuom, to je ono prvo što sam videla, ali mi je bilo čudno da svi ljudi su bili negde u paru, ili u paru, ili kao da su porodice, dve starije osobe sa jednim detetom ili dvoje dece, ili dva deteta, ajde, sad nebitni su polovi, ili onako grupice od troje, četvoro, petoro ljudi koji su se tako negde izdvajali i su nosili neku ćebad, kese, torbe, sve je bilo jako tiho. Iako jako puno ljudi, nigde nije bilo onog ništa više od nekog blagog žamora koji tek onako naznačava da ljudi komuniciraju mirno, staloženo i kao da ne narušavaju mir drugih ljudi koji su oko njih. I jako puno ljudi je bilo. Ja sam stajala negde po sredini i u jednom trenutku sam se okrenula i tek kad sam se okrenula i iza tog nekog stuba pored kojeg sam stajala, ali jako visoko, a blizu sam stajala, nisam ni mogla da vidim šta je na tom stubu gore, vidi se statua neka. Kad sam se okrenula, ja sam prepoznala da je u pitanju Trg heroja u Budimpešti da je, kako se zove, Trg heroja i statua Millennium. Mislim da tako. Znam da je reč, ja sam u stvari od uvek, ja sam na maturskoj ekskurziji 91. godine bila u, ne, bili smo u jesen, to je bila 90. godina. Kada smo posetili Budimpeštu i bili na trgu, ja sam konstantno taj trg zvala Trg Millennium. I onda mi je to već bilo zanimljivo, šta ću ja u Budimpešti, štradavi ljudi i u tom nekom razgledanju sam videla da moj suprug, moj sin su tu i razlače neku ćebad. Podsjetilo me ono kako se postavlja ćebad kada sam bila na ostrugu i kada smo spavali na onom pločniku ispred manastira. Kao da, i pošto je mrak, svi se spremaju tu da spave. I onda sam osvestila u stvari, da, mi se tu sklanjamo iz neke predostrožnosti. I bilo mi je u tom trenutku, ok, ne znam zašto sam morala, ako je bilo kakva predostrožnost, da budem u Budimpešti, ali ok, ako smo već tu. I onda već, iako je neka predostrožnost, niko nije paničio, nije bilo panike, sve je bilo tiho, sve je bilo mirno. Maltene kao da smo došli svi da, eto, prespavamo tu, zato što je lepo, prijatno vreme, lepo okruženje, lepa arhitektura, eto, ne znam, mislim, tako je izgledalo sve. Ali je u pozadini svega toga bilo da je neka predostrožnost. I onda kao, dobro, ajde, kad sam već tu, ajde da razgledam ovu lepotu. I onda sam krenula da posmatram zgrade okolo. I onda sam razmišljala, bože, bila sam ovde pre toliko godina. Kako je, mislim, kakva je svest mladih? Idemo na putovanje, narodski rečeno, da nam dupe vidi put. Bila sam tu, zapamtila pogrešno ime,
Dobro, bar sam ukapirala, neka reč je tačna. Nemam pojma ni čemu je taj trg. Ja mislim da je bio neko ko je objašnjavao, neki turistički vodič koji je objašnjavao, ali se ne sećam, stvarno se ne sećam. Ni čemu je trg, ni zašto, ni što obeležava, ni ko su oni likovi tamo. I apsolutno sam otišla sa ekskurzije jer od celog života nisam znala ni ko je, ni šta je, ni šta se dešava, dok nije došao taj veoma karakterističan, potpuno blesav, zbunjujući san po konceptu, po svemu onom što se dešava. I onda kažem, ajde da iskoristim kad sam već tu da posmatram, pošto nisam znala tada da gledam, da posmatram i da uživam u tome. Posmatrala i u tom posmatranju, ja kažem, dobro, kad ćemo tu već da budemo cele noći, ja, moje mesto će biti ovo. Ja sam došla do tog jednog platoa na kome stoji taj veliki stup sa tom nekom statuom i sela sam na taj mali okvir i mali pločnik. I sela sam, naslonila se na taj veliki stup i posmatrala zgrade. U jednom trenutku kao da je bilo malo zatišje, koje je potrajalo, ali onako odjednom malo veća tišina od one koja je bila do tada. I kao da se nešto sprema. Ništa se nije čulo, znači tišina, ne vidi se ništa. I u jednom trenutku potres, koji ja nisam osetila kao potres, ali koji se dešava i vidi se da se pokreću zgrade kao da je zemljotres. I u tom nekom prvom nizu zgrada koje su bile u toj nekoj ulici koja je tu oko trga, su zaista te neke jako lepe, raskošne zgrade sa tim nekim građevinama koje su zaista arhitektonski izuzetno lepe. I vidi se da su takve zgrade i onako neke malo više, neke malo niže u još nekoliko nizova okolo, a negde u pozadini se vide neke modernije građevine, neke neboderi, ne znam, poslovne zgrade ili nešto što je u staklu, u nekom već stilu potpuno drugačije. Ali jedno od tih nekih prvih nizova, ne u prvom, već krov koji je malo bio iznad tog prvog reda zgrada, isto u tom stilu, jer toliko je štrčalo da se vide ti neki ornamenti oko prozora, na uglovima zgrade, onako jako lepo, raskošno. Samo je nestala. Jednostavno nema je. Vidi se, prašina je onako izašla i u tom trenutku padu, gde je ono osjećaj moj, sorry, misao je bila, e sad je završeno, u stvari u tom trenutku sam čula jasan glas koji ne pripada meni, jer moja misao je bila, sad je završeno. Ono što je išlo paralelno je bilo koronavirus. Ja sam bila zbunjena kako je zima koronavirus i onda kad sam od te zbunjenosti to je bilo ono kao i kad sam pogledala u nebo videla sam najzvezdanije nebo na svetu i kada bilo je toliko puno zvezda da je malte ne sam primetila da nema uličnog svetla već samo od toliko blještavih zvezda. I onih pojedinačnih i nekih malih sazvežđa i predivno. U principu nebo koje ja gledam od svoje kuće ili negdje gdje se nađem negdje u tom nekom okruženju, nije to to nebo. Nije bilo ni velikog medveda, malog medveda, mislim tih nekih poznatih nama sazvežđa. Ovo je bilo blještavo nebo. Puno zvezda koje nikada nisam videla da onako trepere. To je bilo kao žmigavci. I palile su se onako kao novogodišnja jelka neizmenično i to je bilo zaista fantastičan prizor. Iznad svih tih zgrada na nebu, iznad svih tih zgrada iz daljine dolazio zrak svetlosti koji je išao horizontalno. Podseća kao na one neke velike diskoteke ili velike građevine koje imaju lasere, ali ono glavno puštaju negde pravo u nebo i onda to šeta da bi se vidjelo što dalje. Ovo je bilo kao da je nešto preko zgrada pustilo zrak koji je bio ljubičasto tegit, tamne boje, ali toliko od tog blještavila zvezda je to bilo sjajno i imalo je sedefnu boju. Zaista kao da tu neku sedefnu patinu je sadržalo u sebi taj ljubičasto tegit.
zrak, ali kao da je nešto u samom vazduhu prelamalo taj zrak svetlosti. Nije ga prekidalo, već prelamalo, i on je u pojedinim delovima delovao, znate, ono kao kad imate zastavu, duva vetar, pa ona onako pokreće se, leluja. E, ali ovako vodoravno je kao talasi vode, na primjer, ali samo u jednom delu, i onda se na trenutke raširio i vraćao. I to je bio trenutak kada sam se i probudila i toliko čudnih nekih detalja, toliko čudnog dešavanja u jednom snu, i zato sam onako, ništa mi nije bilo jasno. Međutim, to koronavirus je negde malo bilo, jer ja zaista ne pratim nešto mnogo vesti, niti ne znam da li postoje izvori ovakvi, onakvi, zašto je, kako je. Znam da se gradila ubrzano neka bolnica za smeštaj u samom gradu gde je registrovan Wuhanu i slično. Međutim, ništa dalje. Mislim, kada sam shvatila danas sa tom vešću koju sam čula, i kada sam došla kući i počela nešto da radim, trebala sam da postavim svoj video na YouTube. Prvo što mi se otvorilo na YouTube-u jeste astrolog Steve Judd, britanski astrolog, koji je rano jutro snimio video o koronavirusu. Njegovi videi su veoma kratki, i dok sam postavljala svoj video, otvorila sam, slušala sam malo njega, i on je govorio o povezanosti Neptuna i onoga šta sada, jer kvadrat Neptuna i Marsa je sad već pri kraju, ali ostavio je svoj neki trag onoga što je započeto, i zanimljiva priča, možete i poslušati njega. Međutim, mene je to navelo da ja otvorim, da vidim samu sliku trga. I to je nešto što je, čemu me vodilo. Kad sam otvorila tu sliku, tu se pojavio i Arhanđel Metatron, koji je rekao, e, sad moraš snimiti i ti video. I izvinite što sam prekinula, stigla mi je poruka. I uspela sam da vidim bez naočara jedna meni veoma draga osoba. Naime, koja je to, inače i ona uzima sad učešće u ovom videu. Naime, sliku koju sam otvorila jeste bila slika trga, da bih videla lepo da osmotrim sve to. Ne želim da vam dajem neke krajnje moje ono neke instrukcije. Mogu samo par nekih savjeta koje sam dobila kao osjećaj i nešto što je Metatron onako ukratko mi preneo. U smislu ne predubokog mog angažovanja, ne zbog dužine trajanja videa, već da biste vi svi malo vežbali sa sobom. Šta je ono što vi osjećate na te informacije koje ja vama prenosim? Naime, možete otvoriti svi, ja stvarno nisam imala vremena da to na bilo koji način otvaram, da spremam slike i slično. Taj sam trg je zaista veliki, dobro podignut, ajde sad istoriju njegovu i slično, to ne želim da da o tome pričam. Međutim, zanimljivo je da je reč heroj i da je milenijum. Izgleda da ovaj neki početak i milenijum, još uvek smo na početku milenijuma, u veoma karakterističnoj godini, veoma značajnoj godini, i izgleda da negde će morati da se izdvoje imena, ne onih heroja koji će biti, kojima će biti podizani spomenici da bi se ovekovečili. To su mi obični ljudi, ali heroji među nama će u stvari izneti ono nešto što će ovaj milenijum graditi, i koji će moći da obezbede da ovaj milenijum bude nešto sasvim drugačije od onoga što je bilo do sada. Zato što na tom ogromnom stubu koji je u sredini, jer je u dve
Sa obe strane su niz stato, to su ljudi koji su podizali Mađarsku i zaslužni za podizanje Mađarske, ali na sredinu taj ogroman stub i ta statua je Arhanđel Gavrilo. Jako, jako lepa statua. I on u jednoj ruci drži krst, a u drugoj no, mađarsku krunu. Međutim, stoji na kugli koja meni, nisam nigde pronašla tu neku informaciju, nisam ni imala vremena, predstavlja u stvari svet. I sada se on pojavljuje, njegova energija pojavljuje kao ona koja želi da nam prenese te neke vesti, donese neki glas i da otvorimo sebe za sve ono što želi sada da, nam, da dođe do svih nas kao te neke lepe vesti. Ne da bežimo toga da je koronavirus nešto što bi bilo loša vest, kao i sve ostale vesti koje su dolazile sa takvim nekim pojmovima, bez obzira da li je zemljotres, meni ono, mislim, vidim, pada zgrada, koronavirus, dobro. Ali, kažem, da vidite koje su to neke lepe vesti u svemu tome. I gde ovde zaista Arhanđel Gavrilo želi da nam pokaže da se izgrađuje i kruniše vera u nama. U njegovoj desnoj ruci je kruna, u levoj je krst. Krunišemo sopstvenu veru. I on je tu da nam pomogne u tome da pronađemo koje su to lepe vesti sadržane u svemu. Nije sve samo toliki broj zemalja, verovatno će biti veći broj zemalja, verovatno će biti više mrtvih od tih 170, verovatno više od 98 zaraženih u drugim zemljama. Eto, to je par nekih stvari koje sam samo saznala iz, eto, kažem, te neke vesti. Međutim, da potražimo koje su to neke lepe vesti iza svega toga. I tako da znajte da je ovde jako puno anđelske energije, arhanđelske energije, ona svetlost jako uzvišena, koja nije bila onog jasnog čistog sjaja, mislim to je bio čist sjaj, ali je toliko bilo zvezdanog sjaja utkanog u taj jedan ljubičasto indigo zrak, da je u stvari se pojavio taj sedef koji je najuzvišenije svetlosti nebeske su zlatna i negde srebrna koja jeste za bakterije, viruse, koja negde suzbija i ona je taj neki anti-odgovor, one koje u stvari odbija. Tako da, boje zlata su krst i ova kruna koju drži Arhanđel Gavrilo, ja se izvinjavam, gledam sliku, možete zaista se pozivati na zlatnu, srebrnu boju. Jer ovde postajemo mi, negde heroji, u stvari preuzimamo iz neke uloge žrtve, i to je jedna od vesti koju prenosi Arhanđel Gavrilo, da shvatimo da nismo u ulozi žrtve, već postajemo heroji. Da bismo shvatili šta znači za čovečanstvo ovaj milenijum. Međutim, ono što je zanimljivo, morat ću da otvorim samo, i to sam otvorila na engleskom. Ne znam zašto i to mi je ostalo tako. U ta dva niza tih nekih značajnih mađarskih ličnosti, istorijskih, kako je sa dve strane, na obe dve strane su po dve statue na početku i na kraju tog niza, i sa desne i sa leve strane. Na levoj strani, su te dve statue, jedna je par zagrljenih ili stoje jedna do druge, labor and wealth, labor je radnik, onaj, bože, ajde da kažem radnik, i
bogatstvo. Znači, običan čovek koji zarađuje i bogataš, mislim, pošto su dve figure. A na drugom delu, znači na drugom delu tog niza, s leve strane, jeste čovek sa zmijom koji simboliše rat. I tu vidimo s te leve strane da su u stvari konstantno u čovečanstvu su uvek bile zaraćene strane tih nekih radnika, ljudi koji se muče da zarade novac i tih siromašnijih slojeva i radničke klasa, ajde labor, to je radnička klasa, wow, kapirala sam, i tih nekih bogataša. I stalno konstantan rat između onih koji nemaju i koji imaju. A sa desne strane jeste ženska statua mira na kočiji, fenomenalni, konji su prelepi. A sa druge strane, na drugom delu tog niza, s desne strane su u paru znanje i slava. I već vidite rat koji razdvaja ljude, to jest u ljudima stalno je zadojeno, to je jedno zaraćeno, ozlojeđeno mišljenje između bogatih i siromašnih, koje je negde i uzrokovalo, koje je negde i podiglo, stalno podiže te neke energije na zemlji gde se te dolazi do takvih i virusa i svega i svačega. A s druge strane je mir koji izrodi znanje i slavu. Slava, ovde je glory, može da bude i veličanstvo i zaista ima više prevoda, ali ovde knowledge and glory su znanje i slava. Da se slava u stvari postiže znanjem. Još uvek mnogo toga ne znamo, još uvek ne možemo da dođemo do tog stanja slave, jer ne znamo još mnogo toga, ali ako budemo zadržali mir, a ne budemo podgrevali rat, jer negde sam, dok sam otvarala sve ovo, jer još jedna smernica je došla od Arhanđela Metatrona, pa sam upisala reč korona, pojavila se negde neka vest, ali sam samo videla onaj mali sažetak ono, ispod naslova, da su negde životinje prenosnici, da u Wuhanu ima neka pijaca životinja, pa se sumlja da je poteklo od toga. Mislim, i slične neke, naravno, verovatno ima i teorija zavere i da je smešteno i šta god, mislim, znamo to, ali ja kažem, to je ono, negde vidimo šta je ono što se već predstavlja i gde je izlaz i da je u svemu anđelska energija. U tom trenutku kada sam sve to videla, pročitala, ono što mi je doneo Arhanđel Metatron, u stvari obratila sam se šta je značilo zgrada koja je pala, koja je kao zemljotres, mislim, nije se čulo, nisam ni osetila, ali se videlo, nisu ni drugi ljudi paničili oko mene. Svi su bili, naravno onako, svi isto kao ja, ono kao šta se dešava, ali nema ničeg više da se dešava, mislim kao ok, završeno je. U stvari da ta zgrada je i negde i označavala zgradu kao zgradu, jer kad je sam čula koronavirus, bolnica kao bolnica negde gde se leče ljudi i naravno gde će na drugom mestu, ok, svako kome nešto fali ići će u bolnicu. Ali da se ne držimo toliko bolnica kao bolnice da apsolutno one su sve moguće i da mogu sve. Na nama je ta odgovornost, na nama je da čuvamo svoje zdravlje, na nama je da odgovorno istražujemo šta to doprinosi našem zdravlju, naravno u bolnicu ako nešto slomi, ako nešto, mislim, ono, ne znam,
udarve sa auto, gde ćete da odete, nećete da odete kući, da se molite ili da pijete čaj od nane. Ali ovo je mnogo više zadojeno tih nekih zaraćenih naših unutrašnjih i informacija i stanja i svega i svačega što je postavljeno kao zaraćeno. I nikako da naučimo odgovorno ponašanje prema sebi, prema sopstvenom zdravlju, prema sopstvenom telu. Još jedna stvar koja se pojavila u tom nekom, padaće to naše viđenje institucija i da sve zavisi od njih i da mora da padne u nama svest o njima, da se u bolnicu ide samo kad se razbolimo. To je na prvom mestu. I ono što je još došlo, morat ću da zaustavim da mi se ne prekine. Moja kamera negde na 30 i nekom minutu zaustavlja, tako da sam morala ja. Reč korona se pojavila, a pošto sam videla svetlost, onako zvezdanu svetlost, to je bilo nešto što je bilo jače od mene, gde sam morala ja da istražujem, i tada mi je Arhanđel Metatron mi rekao, kaže, eto ti još jedne stvari koja je doprinos. Osim onog što je bilo o tome kako mi čuvamo naše zdravlje. Korona je, ja sam znala za astrološki, pošto muzički nisam obrazovana, nisam znala, znam taj znak koji postoje, moja ćerka je bila u nižoj muzičkoj školi, ali nisam znala da taj znak se zove korona. Ima i izraza u elektrici, i gde postoji grad u Kaliforniji, i korona u biološkom pogledu, to još ne znam tačno šta, nemam vremena, zaista. U pogledu astronomije predstavlja onaj poslednji deo svetlosti, onaj venac svetlosti, gde je zračenje od sunca ili ostalih od zvezda. Znak u muzici je produženo trajanje note ili pauze, koje onako naglašava. Samo ću mali deo da vam pročitam. Spodnji deo sunčeve ili atmosfera ostalih zvezda, koji inače čini tri sloje, hromosfera, fotosfera i sama korona. I ona je u suštini plazma koja doseže visoke temperature, više miliona kelvina, i deo korone se lagano širi u svemiru i gubi u masi u obliku sunčevog vetra. Izgleda da sunce, sada ne samo sunce, nego i same zvezde, jer ja sam videla, to je bila noć, pa su zvezde treperele. To je bilo zaista kao light show na nebu, gde nije, vidi se da nije veštačko, nije izveštačeno, nije to bilo ni toliko prenaglašeno, nego samo malo naglašenije nego što bi bilo obično, a opet neobično. I ta neka svetlost koju sam videla, to je bila ona koja dolazi iz anđelskih slojeva. Međutim, i same zvezde i planete, sunce, ne zove se bez veze koronavirus. E, to je Arhanđel Metatron mi je na kraju rekao kad sam čitao. Uopšte nije slučajno se zove korona. Jer mi sa tim nekim zadojenim pojmovima o ratu, o nemaštini, o neprepoznavanju putanje mira i da pomirimo znanje i slavu, da naučimo da učimo, u stvari sprečavamo da naša korona se razvije, da počne naša aura da bude ona koja će sijati čistim sjajem i koja će dobiti tu jednu, taj red veličine, da mi u stvari rasvetljavamo sve negde gde nema dovoljno jasnoće, gde nema dovoljno ne znam čega god. Jer svega ima uvek dovoljno. I u pogledu hrane je došla informacija od Arhanđela Metatrona da
ako želimo, da morat ćemo da se jako dobro zapitamo koliko zaista vodimo odgovoran život po pitanju hrane i vode. I voda je ovde jako, evo ja sam sipala na vodu i donela. I koliko onog što već znamo po pitanju, da, to je zdrav stil života. I trebalo bi da se drži toga. Da li se to primenjuje ili ne. Jer ovde je to pitanje. Ne želim da vam kažem da ne jedete meso. Da, ja smatram da ne bi trebali da jedemo meso. Ali da li je za sve od ovog trenutka? Ne. I ja to ne namećem ni ljudima u mojoj kući, iako ja ne jedem već dugo meso. I da li, mislim, ja se apsolutno ne plašim tih takvih stvari. Jer sam i prošla mnogo toga u životu, što mnogi ljudi nisu, ili možda ne sve to što sam prošla ja, i ne možda u tom obliku, i nekako ne plašim se onoga što bi došlo u tom pogledu, jer ne može da me ugrozi, nekako ne znam, ne plašim se da će to bude neka bilo kakva patnja, i ja ne vidim čak ni te ljude, jeste da to su teške stvari, ali uvek postoji ta neka uzvišenija svrha i uvek one ljude koje gledamo kao žrtve nečega, uvek se kaže žrtve nesreće, žrtve rata, žrtve ovog, to su jako uzvišene duše, jako uzvišene uloge. One imaju u izgradnji kolektivne svesti. Mislim da ste dobili zanimljive informacije. Što se tiče vode, podsjetio me je na doktora Masaru Emota, koji je uvek govorio da voda može da se reprogramira. I da vodu makar koju pijete, jer ovde je stvar imuniteta. Kada su u pitanju virusi, to je imunitet. Jedite stvari koje imaju zaista ono višu neku vitaminsku, mineralsku vrednost, da biste jačali svoj organizam. Ne samo zbog koronavirusa, nego uopšte, čula sam sad u domu zdravlja, da je neki stomačni virus, na primjer. I uzmite flašu ili čašu vode, napišite na njoj imunitet. Ali bolje staklena flaša i pijte tu vodu tokom dana. Napišite ljubav. Napišite zvezdana svetlost. Napišite Arhanđel Gavrilo. Ali, eto, moja preporuka je, kao što je i to neko vođstvo Arhanđela Metatrona, da napišete imunitet. Preduzmite sve ono što je do vas. I zamišljajte tu neku zlatnu, srebrnu svetlost oko čitave planete. Oko čitave planete, jer sve su to alati koje imamo i znanje koje imamo i od koje možemo da stvorimo tu neku slavu na planeti Zemlji. Po pitanju tih nekih ljudi koje pate, osjećam da je jako prisutna energija Isusa Hrista i koja jeste usmerena na to da u ovom milenijumu Hristova svest je ona koja dolazi među ljude i da je i ovaj korona virus u velikoj meri onaj koji nas vodi tom putanjem. Tako da ću izvući samo jednu kartu iz špila karata Loving Words from Jesus. Mislila sam da izvučem još neku kartu, ali zaista ne bih ni da bude predug, već da imate samo osnovu koju možete dalje vi da pratite. I pratite vaš osjećaj. Blagosloveni su oni koji čuju reč Božju i zadrže je. To je iz Evanđelja po Luki 11.28. Isus nas drži sve u svom krilu zagrljene i kao te svoju decu. I eto da slušamo reč Božju.
i da zadržimo je, da je zadržimo, ne da nam prođe kroz uši. To je ono koliko smo sposobni zaista ne samo da čujemo, nego šta s tim. Da li ću se pridržavati toga, da li ću živeti po tom modelu te neke informacije za koju znam da je uzvišena. I ovo zaista je jako, jako lepo. I to isto, evo, pokazat ću vam još jednom sliku. Osjetite, pronađite samo Evanđelje 11.28, Evanđelje po Luki. Pogledajte u tom delu što se dešava, šta je to nešto što vama dolazi. I šta je to ono što kroz vas se sada rađa, kao to neko novo stanje, jer ovde zaista samo da ostanete mirni, jer sve ono što sam videla na trgu, niko se nije. Kao da su ti ljudi na tom trgu, ljudi koji pripadaju novom milenijumu, i to su ti heroji koji su u potpuno miru sa onim što se dešava, i izašli su maltene kao na piknik. Ono kao, mi ćemo i da spavamo napred, neće da se krijemo negde, da bežimo nekud. I ljudi koji su bili u potpunom miru, sa onim što se dešava, jednostavno to ono što se dešava, dešava se, život mora da se nastavi dalje. Ali, eto, u kakvom nekom stanju i šta su to ono neke energije koje šaljete od vas i ono što odajete kao vi, vaše stanje u odnosu na to nešto, eto i svi požari u Australiji i sve ostalo, šta je ono što je vaše stanje u vezi sa tim. Jer sve ono što vi imate u sebi u vezi sa tim, to podgrevate dalje, to održavate, to prehranjujete. Želim vam mir i radost, pozdravljam vam sve i eto, najmanje što sam se nadala danas da ću snimati ovakav video i poslati ovakvu poruku, ali znam da je izuzetno uzvišena i da će svakako probuditi u vama novu svest i naterati vas da probuditi u vama u stvari da se nešto, da se pokrene neki drugačiji proces vaše imunizacije. Pozdravljam vas i vidimo se uskoro.